Pre mnogo godina. Na obali Atlantika. Omalen vojnik nosi na desnom ramenu neeksplodiranu granatu koju su malo čas iskopali iz peska. Malko je pognut pod teretom, ali mlad i čvrst. Poslednje u takmičarskoj konkurenciji 53. festivala profesionalnih pozorišta Srbije Jakim Vujić nastupilo je Kraljevačko pozorište ostvarenjem Play Andrić ili Ljudi o kojima se ne može mnogo kazati. Kraljevčani su prvi put u Pirotu na Joakimu, a inače imaju 10 predstavljanja do sada. Vole ovaj festival. Joakim Vujić je praznik za sva pozorišta, zajednice profesionalnih pozorišta Srbije, pa je i ovaj 53. po redu prilika da se sretnemo, razmenimo mišljenja, odgledamo na jednom mestu mi upravnici produkciju po izboru selektora ovog puta gospodina Saše Milosavljevića. Naravno, nagrade su tu da bi festival opravdao svoj naziv festivala, ali svakako da predstave ostaju, nagrade se zaborave, ali ono zbog čega smo mi ovde, to je radost stvaralaštva. Retka je odluka da misli Andrića neko donese na pozorišnu scenu. U toj nameri istrajala je rediteljka Mija Knežević. Glumci su pratili njenu ideju. Ako imate sreću da radite sa rediteljem kao što smo mi radili, a to je Mija Knežević, koja je zaista sjajna mlada rediteljka i koja je imala od početka jasnu ideju i nameru, onda je sve nekako to išlo svojim tokom. Naravno, proces je bio jako težak, radili smo 2,5 meseca, ali mislim da smo uspjeli u jednom neobičnom, da kažem, poduhvatu koji je za sada naišao zaista na jedan dobar odjek i prijem kod publike, a i kod jednog dela kritike, naravno, ne možete svima udovoljiti. Šta ste to hteli da kažete sa tim segmentima iz dela Ive Andrića? Pa znate, to sam naslov predstave govori mnogo o tome šta smo mi hteli da kažemo. Predstava se tačno zove Play Andrić, odnosno Ljudi o kojima se ne može mnogo kazati. Tako da, to su neke priče i neki delovi koji su autentični kao priče koje mogu da prosto i u ovom vremenu nađu i vreme, svoje vreme i prostor i univerzalne su za, tako da kažem, za sva vremena. Narodno pozorište Pirot 8. put je bilo, kažu svi, dobar domaćin Joakima. Vidim da su svi jako zadovoljni, meni je samo žao što smo mi prosto ograničeni budžetski, nekada su festivali izgledali tako da prosto ansambli se zadržavaju i druže između sebe, ukrste prosto nekakve informacije, pričaju, razgovaraju onome što je na festivalu, sada je to prosto nemoguća misija, pre svega iz finansijskih razloga, ali je lepo to što prosto svako veče ovde vidim kolege iz Niša koji sednu privatno u svoje automobile, dođu iz nekih susednih gradova. Ja sam onako, kako da kažem, ushićena i uzbuđena, vidim da je frekventno, vidim da publika, da su sale dupke pune, da toplo i srdačno pozdravlja aktere i eto prosto ja, kako da kažem, nije tek tako domaćin Narodno pozorište Pirot i grad Pirot po 8. put, nije to zaista slučajno. Svetla pozornice se danas gase. U Pirotu će večeras, dodelom nagrada, najboljima biti završen 53. festival profesionalnih pozorišta Srbije. Praznik umetničke igre i stvaranje je svojom magijom nosio publiku. Sala je od 13. maja svake večeri bila puna. Aplauz dug, nekada iz oduševljenja, nekada u znak podrške, nikada ćutanje. Zato se Pirot voli u svetu pozorišta Srbije.